remek je Darko, jer Brawl Stars majica svetli u mraku! Samo u Supremex shopu. Pozdrav svima, Supremex shopu, još i u novi video. Danas pričamo o aplikaciji FaceApp koju možete preuzeti za telefon. I između ostalih stvari koje ona radi, možda vas učini starijim ili mlađim. I to je postalo generalno onako viralni hit na internetu. Svi živi sad, kad uviš na Instagramu, ono malo te ne zadnjih nedelju dana, sve starci. Svi su napravili te fotke gde gledaju staro, čak i ja. Moram da priznam da izgleda dosta lepo, da je on skroz ok, mislim, zanimljivo je i tak čas ta slika mi ima nešto bolesno lajkova. Evo sad ću da pogledam, znači obično mi slike na Instagramu imaju 7-8 hiljada, ta ima 11 hiljada, evo, vidim ima baš dosta komentara i svega ostalog. Tako da, znači, pojavila se ta aplikacija i ona učinila starom i sve je to super. Međutim, ljudi su krenuli da paniče, da drame, da šalju svima poruke, obrišite FaceApp, gotovi ste, nadrljali ste Rusiću iza te aplikacije, oni su uzeli sve vaše podatke, hakova će vam telefon, hakova će vam email, upašće vam u kuću, prebiće vas, istuće vam kera. Znači, gomila stvari i malo se situacija kao smiruje, međutim i dalje velika fama vlada. Međutim, o čemu se ovdje radi, evo ukratko ćemo probati da razjasnimo malo šta ovo tačno znači, da li ste u opasnosti, da li ste ga nadrljali. Čak su neke novine pisale da ukoliko ubacite sliku u FaceApp i jeli, odradite taj njihov filter koji će vas učiniti starijima ili bilo koji drugi, vrlo lako možete izaći na nekom billboardu u Rusiji, na reklami za kondom ili nešto još luđe. Tako da, istina je da ovo nije YouTube, vi generalno ne plaćate YouTube, međutim gledate reklame, znači reklame vam iskakaju i to je način od kog YouTube živi i kog zarađuje. Na Facebooku vidiš, vi ne gledate baš tolike reklame, ima ih malo, ali možete da koriste vaš profil da se opisujete, sve besplatno, međutim Facebook prikuplja podatke o vama, zna šta radite, šta jedete, gde idete, sa kim se družite i onda te podatke, recimo, prodaje malo FBI, UCB, MI16 i gomilo nekih drugih organizacija kojim su ti podaci možda potrebni. Tako da, generalno, ako nešto ne platite, vi ste tu ovaj proizvod, znači plaćate time što ste tu. I to je onako situacija i kod Facebooka i kod Instagrama, kod generalno svih društvenih mreža koje su besplatne. Čak i kod Googla, Google vas prati, Google vas sluša. Pričajte danas o kupovini novog automobila i kako želite da kupite, ne znam, Golf 5. Nov, krenući da mi iskaču reklame o novoj Golf 5-ici sa popustima, sa akcijama. I to je postala naša realnost, znači više ništa nije privatno. Nema više tajni, sve se zna, sve se otkriva. Ali kakve veze sad tu ima FaceApp i zašto se toliko digla fama oko njega? Pa zato što su ljudi koji su čitali onaj Terms of Use na FaceAppu pronašli da tamo vi kada skinete aplikaciju, automatski pristajete da FaceApp sliku koju preradite može preuzeti, skinuti na svoj server i koristiti dalje za neka svoja istraživanja. Također, oni tu vašu sliku mogu koristiti u nekim promotivnim kampanjama, pa i u reklami za kondom, i u reklami za, ne znam, nečije pelene, ili pelene za starce, ili bilo kakve druge. I FaceApp nije aplikacija koja se sad pojavila, FaceApp je postojao pre 2 godine, međutim, nisu imali ovaj filter za starenje, imali su filter koji vas od, recimo, belca pretvori u crnca. Ili od crnca pretvori u belca. I digla se tad velika frka jer su ljudi krenuli da hejtuju ovu aplikaciju, kako su rasisti, kako to što rade nije u redu, bla bla, svi su ih pljuvali. Međutim, eto, za 2 godine se sve zaboravilo. Međutim, ta aplikacija nije imala takva pravila, sada ima pravila da bukvalno mogu da iskoriste vašu sliku za šta god žele. I ljudi su počeli da paniče. Zašto paniče? Pa samo zato što je to FaceApp tačno tako i napisao kako će i raditi. Znači, oni tu sliku mogu iskoristiti dalje u istraživanje i šta već. Dok kada napravite Facebook nalog, ne piše vam da će Facebook možda prodati ili 100% prodati vaše podatke bilo kojoj stranoj nekoj službi, da će prodati oglašivačima, nekim velikim kompanijama koje žele tu da se reklamiraju i onda bukvalno vi nešto izguglate. Danas, sutra vam izlazi reklama na Facebooku za to, gotovo jen kroz jen. Tako da ne trebate puno da se plašite, iako je ovo malo šupački i to definitivno kompanije ne bi trebale da rade. I prvo, Google, koji izdaje te aplikacije na svom Play Store-u, trebalo bi da ima striktnija pravila vezano za podatke korisnika. Znači, ako daš nešto besplatno, onda kaže čime to plaćaš, plaćaš svojim slikama i ono, mislim, većina ljudi ne mari za to. Mislim, evo, recimo, mene prvog briga, da li će moja slika izaći u Rusiji na nekoj reklami ili billboardu, ili meni to ništa ne znači, brate, ono. Međutim, šta se dešava? Dešava se to da je Facebook skoro imao
jedan challenge, tačnije nije to pokrenuo sam Facebook, ali je bilo popularno jako puno na Facebooku i na Instagramu, koji isto drži Facebook, zvao se 10 year challenge. I to je bukvalno jedna od najlajkovanijih slika na Instagramu, koja je slučajnost, jeli, te slike koje Facebook, Instagram guraju, FaceApp, baš dobiju mnogo, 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 mnogo lajkova. Zašto? Pitajte se sami, to je možda jedna teorija zavere, zašto takve slike vide svi, a ove ostale baš ne vide svi. Uglavnom, Facebook je napravio onaj 10 year challenge i ja i tu sliku imam na Instagramu. I počela je fama oko toga da u stvari Facebook koristi te slike da bi ispravio svoj algoritam prepoznavanja lica i da bi mogli da vas prepoznaju na ulici čak i kada ostarite, kada promenite frizuru, kada promenite imidž, recimo sad pustite bradu i to, da su dobili savršene podatke kako je neko izgledao pre 10 godina, kako izgleda sada i da će to pomoći kompjuteru, algoritmu, jeste da vas prepoznaje bolje na ulici, da vas prepoznaje na onim kamerama, na Facebooku, da zna kako se menjate i ostalo. I čak jedna od stranih obaveštenih agencija je rekla da takve podaci, te vaše slike i to, uz pomoć recimo onog deep fake-a. Ne znam da li znate šta je deep fake, ali to je kada ljudi uzmu recimo nečiju sliku i naprave video na osnovu te slike, da je ta osoba radila nešto, ona nije ni bila čak tu. I recimo sad su se počeli pojavljivati oni kao lažni fake porno filmovi sa poznatim glumicama gde bukvalno uzmu neku njihovu sliku, prerade tako u neku drugu glumicu i ispadne kao da su te osobe snimile porno film. To su radili mnogim glumcima, pevačima, oni se žali, pokušali da ih tuže, međutim ništa nisu uradili. E, znači sad neko može uzeti te vaše slike kad ste bili mladi, stariji, napraviti neki deep fake i recimo sledeće godine su izbori valjda u Americi i recimo reklama na Facebooku, Trump drži govor, iza njega stoji 50 ljudi i tapše i na jednoj slici ste vi. Znači, apsolutno to može da se desi, isto ako se može desiti u Srbiji, jeli, ako neko ima para to da plati, Vučić recimo drži neki miting, a vi stojite iza njega i tapšete, a niti ste kad bili sa njim, niti ste član stranke, niti ga možda podržavate, već jednostavno se to kompjuterski danas vrlo lako može napraviti i time ste pristali na to čim ste napravili Facebook nalog i okačili vaše slike na internet. Tako da generalno postoje stvari oko koji treba da budete zabrinuti mnogo više nego oko FaceApp-a. Da li je FaceApp legit? Definitivno nije. Da li je ok to što rade? Nije. Ali ponovo nekako Rusima verujemo mi ovde više nego Amerikancima i opet mislim da neće se ništa strašno desiti za tim vašim fotkama. Ja sam prvi, eto, menjao editovo fotke. Ali da živimo u nekom digitalnom dobu gde bukvalno može neko da manipuliše našim podacima i onim što mi radimo gotovo 100% i da nas stavi u neke situacije u kojima nismo bili, da nas neko okrivi možda za nešto što nismo uradili koristeći te veštačke tehnologije, te deepfake obradu fotografija, neko možda napravi full animaciju kao da vi, ne znam, pucate iz pištolja u čoveka, da se vidi vaša faca, sve, vaša boja očiju, sve, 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 a da vi nikad tu niste ni bili, niste pucali, niti nešto. Tako da biće interesantno šta nam sve budućnost sprema i šta dobijamo. Ako ste koristili FaceApp, iskreno mislim da stvarno nema razloga za brigu. Mislim, znam da većinu ljudi ono baš briga da li će neko iskoristiti neku sliku ili njih ili ne. Ali ponovo verujem da niko ne bi želeo da se nađe možda na reklami za pelene, kondom, da tapše Vučiću, Trumpu ili ne znam kome tamo od stranih nekih političara. Tako da ostaje da vidimo da li smo bili u pravu ili nismo, ali definitivno budite obazrivi kada skidate aplikacije, čitajte onaj terms of use i to će postati sve... Postaće sve ozbiljnija stvar i neće ljudi više samo scrollati kroz to kao ajde ne smaraj me, pristajem na sve, nego će više voditi računa, pogotovo što i danas primećuju da ima sve više ovih paranojika koji čak i kad prave Google nalog ne žele da pristanu tamo na terms of use i to, a jednostavno ako ne pristaneš na to ne daju ti ni da koristiš aplikaciju ili nešto slično. Tako da eto, FaceApp. Da li ste u problemu ili niste, pa boga mi definitivno možemo sad reći da ste možda u problemu, ne verujem da će nešto u skorije vreme da se desi, ali neko možda izmeni vaše slike i pojaviti se negde gde možda niste želeli. Toliko o tome, pišite mi vaše iskustva, šta mislite o ovoj temi i da li možemo uskoro očekivati da svi mi počnemo da tapšemo političarima u promotivnim spotovima, a da se nikad nismo tu ni našli. Vidimo se uskoro, budite dobri, lajkajte i subscribe se na kanal Brostars Majica na linku ispod suprinox.shop, vidimo se uskoro. Ćao. Premek je Darko, jel bro stas majica svetli u mraku? Samo u Supremnex shopu.